audio-vizualni ugođaj. To za nas penzionere. Nisu dovoljno... Šta je bilo? Ovo sam odmah. Jao, za mene hvala. Janjetina. Cena uopšte. Nije. Ćao ljudi. Ćao ljudi, evo krenuli smo danas. Svake druge 2 nedelje idemo u Costco. Pa da vam snimimo malo, jer mi smo rekli da nećemo mnogo da se opterećujemo. Mislim sad sa snimanjem. Ono kako mi idemo, pa ćemo da snimamo i vi nas gledate. Dobro, primili smo mnogo poruka, konstruktivnih kritika, šta bi trebalo, kako trebalo da to malo cene i ostalo, kako to da prikažemo, tako da ćemo da vidimo sad kako to ide, kako ćemo mi to da odradimo. Znamo da ste svi većinom gledali Costco, ali eto, nama je sad na redu da idemo, pa ajde. Da, uglavnom kažem, svake druge... Da, dan posle paychecka, subota, Costco, obično je gužva subotom u Costcu, posebno ona hrana i ono posle kad završimo shopping i to, onda čekamo ili picu ili hot dog, to je, ali ono, to je neki deo tradicije, deo kulta Costcovog, da kad završiš kupovinu mora hot dog ili nešto da glorifikuješ što si kupovao, da se lepše osjetiš, to je njihova fora ovde. Sve ono kad kažu, Costco me navede da potrošim $400-800 i onda kao... I onda kad potrošiš, dođeš na kasu, pa bude $500-600-700, kažeš, potrošio sam pa. I onda kupiš hot dog i Pepsi, to je sada je Coca-Cola. Za $1.50 i onda ponajdeš. Uštedeo sam. I onda kažeš, ja sam pobedio $1.50 i onda opet dođeš. To je fora, kako se zove, marketinška. Costco inače gubi, oni uopšte ne zarađuju sa tom njihovom kao food court, jer gube, jer je prosto mnogo jeftin. Pa na food courtu zarađuju na nekim stvarima, ali gube na hot dogovima i gube na piletini koja je već pečena piletina, kako oni to zovu, poslije ćemo da vidimo. Tačno, ne mogu da se setim. Ali na piletini gube najviše pečeno i zato što su pilići veliki, vidjet ćete, veći nego u drugim radnjama, gotovi, pečeni i jeftiniji. I onda da bi došao do pilića, vidjet ćete, moraš da prođeš kroz celu radnju i onda prosečno ko dođe da kupi pile, po nekim istraživanjima i računicama potroši $20-30, koje je planirao samo da dođe da kupi pile, potroši $20-30 pored pileta u proseku. Tako da je fora dobra. Marketinška, ne bi davo ideju ovima našim u Srbiji, ali trebalo bi da se pozabave tim stvarima. Parkiramo ovde, pošto naš Uki je autističan, ima disability, pa koristimo tu mogućnost, to je taj benefit. Kad idemo u Costco, pošto ne možemo da idemo bez njega, onda parkiramo na mesto ili imamo permit, to je dozvolu za to. Samo kad je Uroš sa nama u kolima. Sa nama, da, to mislim ne zloupotrebljavamo, zato što ako se desi da zloupotrebiš, pa te neko prijavi, onda možda i da izgubiš benefit i da budeš kažnjen i da snosiš posledice, tako da. Dobra je Kanada zemlja, nije loša, ali ne treba da koristiš, a ne da iskorišćavaš. Use it, not abuse it. A mnogi ljudi to rade i onda mi koji normalno to kako se zove, koristimo te benefite i ne samo u vezi ovoga, u vezi svega, i na poslu i što se tiče zlostavljanja i ovog i onog, ljudi ne da koriste, nego iskorišćavaju i onda prave probleme, dešava se. Ima nas razni. Ajmo, Costco. Kod tebe kartica. Bela tehnika, vidi ovo je na 200, brate. Zamrzivač. Treba zamrzivač. Velika smo porodica, pa
Da. Valjda je to neko nasljeđe sa Balkana, ono, mora da imaš da obrazivaš da ono trpaš da. Onda Evo, se- frižider Frižideri, košta $230, plus taksa naravno. Može da bude frižider, a može da bude i zamrzivač. Jedno ili drugo. Da. I taj si. $230. Čekaj da vidimo vam. $1.76. No. Javite. Pišite nam u komentarima kako su htjeli bele tehnike tamo. Evo, Uroš se sviđa ova već mašina. Meni se sviđa, ja volim LG. LG. Da, ali evo cena koliko to može da košta, znači show. LG. Što bi rekao jedan, neću da kažem zli starac iz DC-a. Life is good. Da, ovdje ono što može da se nađe jeste od izgleda lokomotive, ali na veliko. Evo, posle bele tehnike ide optika. Evo ga isto je ovo već. Nije loše. Uroš, volim dan. Koliko je ovo, Imamo Mićo? televizore. 75. Ovo je Sony, evo. A Sony Trenutno je na popustu. a ovo je Samsung. Samsung 1008. 75. 43, 200, 26,90, 200, $250, tako? Da. Ima svi fotkoći. Imamo rančeve djeci za šta ste? Neću da uzmem tu rančeve. Rekla sam ti. Uzeli smo Ukiju ranac tu prošli vikend, ali smo... Devojke hoće malo da budu malo moderniji, pa će hoće da idu u Winners. A, dobro. Eto. Kako je tiši Winners, pa... Pa da, otićemo Tamo u da se Winners, vide pa cene. ćemo slikamo i tamo, sad su tamo jako veliki popusti. Ali dobro, okej, mi smo sad u Costcu. Šta je? Evo kamera za auto. Dual S dashcam, $130. Ima da ima ovdje nešto interesantno. Nice. Evo. Ovo meni moglo jedno, ali vidite koliko košta, da bi bila malo bolja kamera i video, ali... I da, je ovo što je interesantno. Znači vi ako hoćete da kupite ovaj proizvod, on košta $750. Odnesete ovo ovako na kasu i tamo vam to jest naplate to i onda vam tamo donesu. Znači nema šanse da ovdje stoji kamera od $750 koja je mala. Ovo je interesantno. GoPro. Ona je 460 plus taksa. Čudimo što je gdje je Maki. Gdje si Mićo? Evo je. A bili su 30 i nešto dolara. Ne, 40 i nešto su bili dolara zajedno, sad su 90. Skoro $90, 74. Daj mi ovi zvučnici više da se. Takozvani Ion. To je kupuješ ih u paru. Znači može da radi jedan ili mogu da rade dva zajedno kao stereo. Interesantno. Audio-vizualni uređaj. To za nas penzionere. Dobro, $70 su. Dva komada. Dutch oven, takozvane šerpe. Cast iron, ali su presvučene emajlom. Nešto kao. To je zdravo posuđeno. Evo ga, čuveni Dyson. $1000 usisivački. To je taj čuveni Dyson. Pa dobro, ali vidiš da ima nekoliko vrsta koliko se ovim. Pa imaš od 740 ovaj mali. Effect Total Clean. Jači motor. Da, pišite cene koliko su, ovi su malo usisivači. Shark, evo ima Mile, čuveni Mile. Švarski.
Boga mi $500 košta. Da. Ima i za 200. Steam pack. Da. Na paru. E, ovo je meni. Samo ljudi da se pomere, nećemo da ih snimamo. Ovo je meni, Mićo. Evo ovi sad ljudi gledaju. Samo da vidim njegovu facu kad bude vidio cenu. Što mi kupiš? Što mi kupiš? $700. Evo. Za mene jedan robotić, ali to je i mopić, i robotić, i usisivač i sve. Nema veze. Jednog dana. Ovo je za tebu. To je za našu čeru. Kako za čera? Evo dam ti lepo $800 da mi stalno budeš lepa, a ne da robota da mi čitao. Da budem stalno, znači ja nisam lepa. Dobro, da budeš stalno... Misliš Nema da budeš šanse. stalno ispenirana? Nikoliću, nema šanse da se vadiš sad, gotovo. Ne, da budeš stalno ispenirana, Gotovo. lepa, doterana, to sam mislio. Ti si meni lepo uvek, nego treba si doterana stalno. Zbog svog samopouzdanja. Evo nešto što... $34, ću da ga uzem. Ali već smo ga uzeli sad. Ovo mi stalno kupujemo, meni je ovo super isplatljivo. Voda je u Kanadi ok, ali ne želim nikako da reskiram, zašto da ne. Filter i... Da, filter košta $26, ali 10 komada filtera košta 35 plus taksa i meni je to super. Meni ovih 10 filtera na nas šestoro, čak i za psa i kad kuvam i sve, meni to treba, boga mi, nekih 6-7 meseci. Za $34 meni je to super cena. Pa imamo i slow cooker i rice cooker, ali je ovo na primjer super cena. Meni se sviđa ovo, digitalno je. I ovo rice cooker. Ovo na primjer nije loš. Evo čuveni mikseri kuzinaš. Može jedan. Da, ovo su čuveni kuzinat mikseri koji dolaze, ima model koji ima ovde. Model koji ovde ima osobinu, ima poklopac brek i onda dolaze razni nastavci za majonez, za ceđenje, za paradajz, za čak sokovnik i milion mogućnosti. Evo čuvene ninja. Da, ninja. A ovdje sam, to nisu, pretpostavljam da je i tamo isto tako košte ninja. Crni ninja. Pa evo ga ovdje ninja. Ovaj ninja blender isto je u Srbiji. Baš mi javite kolika je cena u Srbiji. Znači $80 je ovdje plus taksa. Naravno Nikolić mora da prođe, ja mislim da nije ovdje. Ovo je za kuću. Ovdje, da, naravno. Za kola. Alati i ostalo. Ali ima nešto, Nikolić? Ima sve. Ima sve, ne idem. Da mi treba. Ovo gledam kad kupam nešto. Da li mi treba ili ne, da li će se desiti nešto ako ga ne kupimo. Imamo pressure washer, onaj... Prešli loše. Da, ali to je kad imaš kuću. Pa možda očistiš auto, stazu, čak i kuću. Možeš lepo da očistiš Evo, krov. tabel, prešli sprayer. Washer. Šta je to? Portabel. Ide na struju, uključiš ga. Dobro. To jest ovo ide u vodu, ovo ide. To je na bateriji. I onda prska, imaš za deterđent. Ovo je sorset za vodu. Aha, ubaciš ga u... Da. kao tank. Aha, pa dobro, ali vidiš, to ti je ono dobro. To je za prvu pomoć. Viš da možda pereš kucu, baštu, nameštaj. I za prvu pomoć ako slomiš nogu. Okay. Za prvu pomoć opereš se pa onda ideš u bolnicu. $49 stolica. Ali zar nisi uzeo ti tu stolicu? To Makiju treba za posao. Za prikolice, ali
Ovo kolice su korisne veoma više. Šta je s ovim koalicijom? Već koštaju $150. Ovo su korisna, jaka im je konstrukcija. Imaju opciju sad ja da ih ne rastapam ovdje u radnji, ali ovdje možda vidite imaju opciju kad teglite nešto veliko. Da ne morate da držite na ruke, nego je, što se kaže, počprejcovano. Se tako kaže? Pa dobro, ali ovo je meni simple, ovo ne zauzima mnogo prostora, ovo je $40 kad se ne baviš tim, ali ovo Costco ovdje ljudi uzimaju za... Da, ovo sa 3. Da, ali ovdje ljudi uzimaju za svoje firme i svašta nešto. Ma uzimaju svidu i za Da. firme i Ali to mi je simple. jesam teo se sklopi. Ajde, količinu. Odlično. Evo ga, sample. Volim da... A ako se pitate zašto se rekla da je njemu potrebna bila ona stoličica, zato što se ti baviš činjeničem. A, To ja si ti sam... rekao prošli put. Ja sam mehaničar za prikolice, tako reći, kako se kaže, trailer. Da, dalje to lepo. Njelka, čime se ti baviš? Ovako si, evo ovako. Ko da si na protestima u Valjevu. Jedno već ima za Halloween kostimi, ono. Pa zato što je vreme sad. Mora da zvuči, to je manje za vjecu. CCM, kako kaže Bane Bumbar, da su polarni medved, češki ili CCM. Eto to je to. Profesionalno opravo. Dobar. A, ovo je samoodbrana. Za kuću samoodbrana. Daj nesreci. Ćemo u kupovinu. Krećemo u kupovinu, krompir. Krompir obavezno. Ima ovaj ruset, takozvani. Ima crveni, beli i žuti. Ja volim njihov jer je kanadski i uzet ćemo ovaj Yellow Fresh. Njegov. Ovaj kanadski iz Ivanjice. Da, Ivanjići krompir iz Kanade. da. Idemo dalje. Naravno hleb. Hleb levo. I najviše volim da kupujem hleb u Costco jer se najviše isplati. Jer I je dva najsvežiji. velika, da najsvežiji. Ali Brzo ide dva roba. ogromna hleba su, znači pokazat ću vam kad budemo više u neke druge prodavnice. Evo koliki su hlebovi i gore je cena, znači $6,99. $7. Okej. Maki ti Šta nećeš stoji? banane ovdje, nego u drugu radnju u kojoj ćemo... Što ste bi uzao French? Da, taj uzimamo, što mu fali. A raj. No. Jer ako nisam ovaj uzeo, vidim No. da ima. Evo mladi krompirići. Ali što ih ne voli. Nisu mi kao naši. Pa snimi. Jedino mi je to ono... Pa snimam, šta ti? Evo mladi krompirići. Nema, naši srpski meni to ono da je... $8. Slatki su kad ih ispečeš nekako, to je drugačije. drugačija Ovo mi zemlja. nekako... Da, ovdje je jedino što... Ok, znači ovdje možete da nađete proizvod koji piše da su Product of Canada, da su ovdje tako napravljeni i proizvedeni i izrasli i tako dalje. Ili iz nekih drugih zemalja koji su, ne znam, Chile, Meksiko, US. Ali ovdje je nekako podneblje drugačije, kod nas ono opet miriše paradajz, miriše krastavac, voće. Evo zukini. Da. Sad će ovaj da se smrzi. Ovdje je Imamo ovog hladno. luka, nemamo više. Možeš da uzmeš, ovo nam se super isplati. Uzmemo veliku pakinju, $7 i ja to lepo sve isjetkam i stavim u zamrzivač. Ono tako? Pa da. Ma to voli Uskajamo. Aj može kad se kuva. Evo, Maline, produkt od Kanada, Ali- $8. Pakovanje od 340 grama. da. Znači maline su, Pa piše tamo da je cena za 100 grama 2,35. evo trešnje, ko u Srbiji, ako ne gora cena, $13, pakovanje od 907 grama. Znači to, Ana će posle da vam
u editu da vam stavi ove cene i sa strane koji Ne, su ne uzimali. mogu kad uvećam. Okay. Ima razni salata, Salate. spanać, rukola. Dobro, sad mi kao da Ove reklamiramo mešane. i mi Costco Ne, ovdje. nego ima, stvarno ima miksovo, Ovo evo je super da. iška cena, ja mislim. Evo, ajde Ovo je uzmemo jednu. Super sveže. Da uzmemo jedno ove brownske. $5 i mislim da je mnogo ispitljivije nego da kupujemo u drugim radnjama. Ove su najjače. Šta je Miće? Čist Ne kolesterol. mogu da se odlučim kog Nikolića da snimam. Ovaj mali hoće ovo, a ovaj snima hoće da on voli. Evo ga Uroš pakuje. Pa da, evo ga. Znala sam. Pakovo majstor već. Njegovo. Imaju zemičke, da. Trouglaste. Ja više volim te integralne. Inače, sve što vidite ovo, što se ovde pravi u Costcu, sve možete da naručite, to jest da kupite, one već imaju zamrznuto. Za sledeću smenu možete da kupite zamrznuto, stavite u zamrzivač pa da pečete kući. Da. Meni se dopada što može da se kupu ovi krosani ili bilo to. Ovo je Urošev omiljeni deo, ali nešto siromašno sad. Pa dobro, znaš šta, hladno je lepo. Što da gleda na tu stranu, samo prođe. Daj da mu uzemo jednu, a? Ma nema. Dijeta. Dati meso, ajde. Ajde sad ćemo da kupimo meso. Jedna od stvari zbog koje najviše dolazimo u Costco je i sveže No, it's meso. not good. Trust me. Uvek je sveže, uvek, zato što brzo ide. I uvek dolaze nove, ima ovako pakovanja. Ovo je organic beef, to jest junetina. A ima i lean ground bison, meso od bizona. Ćemo da uzmemo jedno. Bajsno, može. To je nije jedno, nego 3 komada za cenu od $40. Pa više se isplati Znači- ovo drugo, ali ja ne volim. 4 kg mesa od bizona. Skoro 3 kg, $40. Pa da, isplati se više ono. Juneće, mleveno, samo treba da ga nađemo. Evo, svega ima. Junetina, kanadska. Evo steak za grilling. Hey, buddy. Evo ga, You see the što pumpkin? kažu. Juneći ribić, It's a big pumpkin. Pumpkin. piletine. Mi tražimo mleveno meso kojeg izgleda nema. Pa nešto su ga promenili. Evo jedan trošak, što se kaže, neplanirani. Uvek su sveži kroasani, koštaju $8, a Uroš ih obožava. Ajde, majstore. You want some? Cepaj. Barberi. Znači moram da se vratimo. Znači neće da razgrabe meso, ne? Ne znam, kaže za 5 minuta. Da dođe menadžer da on pregleda. Aha. Sad čekamo goste menadžera. Došli smo po mlevenu junetinu. Ja, da vidite. Stoji tu, čekamo menadžera sad da kaže, Volim da on, bud. da Atlantic salmon filec. Ima ribe, ima svega. Najviše što ja volim ima australijska i novozelandska jagnjetina, koja nema ima jagnjeći miris, ona ali nema toliko izražen jak kao kod nas. Ovo je butkica ili shoulder, to je leg butkica, bez kostiju, imaju rebarca, imaju kremenadle. Janjetina. Ovo je kanadski bostan iz Amerike ili iz Meksika. Domaći, što se kaže, pošto ovdje u Kanadi. Dobro, ja nisam favorit. Ako su neki proizvodi iz Amerike. Jer oni nemaju tamo još uvijek uspostavljeno deklaracije i ostalo. Dakle, tata bira da ja pomerim muke.
Sve se čuju kao šuplje glave. Da. Evo. Ok. Ovdje je već krenuo Halloween. Jao, vidim. Uroše, you want this one? You want this for Halloween? Mi imamo, pošto znamo, mi smo idemo u crkvu, poštujemo se, ali gledamo da deca ako su obučena, pošto se obuku u školi, onda druga deca gledaju. Znači ovo je no-no, znači sve ovo što su veštice, ne znam, zombi, kosturi i tako dalje, to je ne. I mi smo napravili dogovor, neki kao kompromis između dece, da budu obučeni nešto što je stvarno, ili da je neki Disneyev crtani, ili je, na primjer, kao ovo što su vatrogasci, Spider-Man, ne znam, za devojčice kao princeze i to, ali ovako da su neke veštice, kosturi, to je jedno veliko ne. I to su obučeni samo dok su u školi i to je to. Da nam se tako izgubio. Evo, drugara izgleda ništa od junetine, kaže za 5 minuta, pre 5 minuta je bilo, pre 20 minuta je bilo za 5, sad nam kaže za 10. Evo, da vidite, mora se prođe cijela radnja, s početka na kraj i onda dođete do ovih, kaže rotisserie chicken, to su pilići koji se rotiraju. Evo, veći parčići, po neverovatnoj cijeni od $8 pečeni, 100 grama, $6. Đavolje, dobra ponuda. I onda eto, dođeš all the way here, skroz ovamo i onda kupiš piletinu i potrošiš još $40. Ovako pride, to im je fora. Da, što se tiče članstva, to kako ide to kad budemo izašli sa pečana da vam objasnim i pojasnim bolje, zato što je to na samom izlazu. Znači to dođe 800 grama, mislim kao salamije. Da, kao naša čajna, ima i sličan ukus isto. Da, meni je skroz okej. Da, Genova salam. Ali ima i ona naša isto kao čajna, ona je $16. Frajbina. Da. Da. Ove su 3 kao vrste. Ali dobro, znaš ono klinci sandvič, ovo ono, ili idemo negdje, ja mislim da nije loša cena uopšte. Nije. Da, evo je ova kao čajna. Što sam jednu ili dve? Evo ova kao čajna, $16, 17. 17, da. Da, ima 750 grama ukupno. Rajbe, to su kao švabe, ali se pravi ovdje u Kanadi. Mozzarelle prirodne. Evo je. Mozzarella. Bravo. $9. Svačega ima. Feta sir. Da, evo ovaj njihov feta sir je kozi, on je kao tvrđi, onako baš pravi, on je za grčku salatu. Ima ovo kao mešavina, goat and cow. On je fat. Da, ti možda kažeš sorry. Pa dobro, ja kažem sorry, ali ti kažeš pazi. Ali ja nikad nikog ne udarim. Više se ti iznerviraš. Kao učesnik u saobraćaju. Pa da. Aj sad čekaj ti tu. Jel ova, sorry, ova zelena? Da. Oko 6. To dođe 60 komada, ali tako? Da, 120. 120 treba nam. Treba nam. Ja pojedem 60 za 2 nedelje sam. Ne. Ti pomognem? Ne stavi. Na Lubenaju smo mogli dole. Pa ajde probaj. Da mi se ne sklizne samo. Neće, a? Ne. Stavite nju gore pa ćemo da smislimo, ajde. Ajde, ladno bre, izlazi odavde. Ajde. Inače, toalet papir kupujemo ovde, jeste onako malkice skuplji, nego što ste kupovali u radnji. $24 dođe. Yeah, buddy, we're gonna go there. Ali je pakovanje 30 rolni, ogromnih. Ali nama na nas porodicu od, koliko nas je, 6. Sad, radili su neka istraživanja, pa se Kanađani i Amerikanci, oni imaju njihove guze su finije,
Oni se žale kako im je malo. Inače je papir odličan. Pa nama traje koliko Boga mi je, mjesec dana. pa tako. Maja, malo manje, pošto imamo devojčice kući. Da. Hoćemo What do you want, sokić, buddy? Mićo. Idemo around, den sokić. Mi ćemo Evo, ovo pojesti, šampon. ništa ne stigli da. Pa dobro, pa šta? Doneseš kutiju patiša i O, sedem s njim u ruš. Ne smijemo previše cene, mislim, ovoga pola ovih faktičnih nekih stvari nema. Ono što je interesantno, na primjer, ovo je Corona sa 0 point alkoholom. U Kanadi ne možete da kupujete alkohol u nijednoj drugoj prodavnici, nego samo u specijaliziranim radnjama za alkohol. Tako da ovdje ne mogu da vam pokažem koliko je ovdje alkohola. Ali evo, znači, bezalkoholna piva, ginger beer. To su velike cene. A isto kao ovo je sparkling juice, kao sok. da, evo ga Da. kalcijum, a ne mleko. Pite deca mleko. Kalcijum. Mm. Ovo je na akciji. Ja taj ne volim. Ja najviše volim njihov. Ne znam zašto, super mi opere, deca, fleke, haos. Ali u kombinaciji sa nekim lepim omekšivačem. Ali ovaj njihov omekšivač je super. I on košta $152, $26. Ali ja ove uvek uzmem. Malo dodam, više nego što treba. Jesi uzeo maki? Ne? Što uzmem s kutijom? Uzmem s kutijom, što fali? Ono za sane ispod. A ne može, dobro, okej. Daj mi onda kutiju. Omekšivač. Trebala si da spomeneš da je i ovde persil da ne postoji, ne prikosnovanje što se tiče. Pa kaži, šta je onda spominjao, kaži. Pa persil, ono, uzeli smo skoro sam nešto bilo. Ostali smo bez deterđenta za veš, pa onda da prezupčimo. Što se kaže da premostimo, prezupčili smo pa da premostimo. I pošli Mana kao idi kupi taj. I ja gledam taj, gledam persil. Bila neka slična cena. Da. I ja uzem persil. I kaže Ana ne treba ni omekšivač, ni ništa. Da, ali ovo mi je super. Jer je nam odlično. Ovde ovaj kao Down je u stvari popularan kao naš ono Lenor. Da, ako nećete da stavljate omekšivač, Ja gledam da da vam miriše. izbegavam. pa kemija. Sve što miriše ide. Češim se ko blesao. Evo došli smo da uzmemo naše zverki, našem Zusu da uzmemo poslastice. Evo kad uzimamo nešto koji za decu, kad uzimaš normalno, gledaš da je 100% pirano i only ingredients, Jedan jedini ingredient je 100% beef. beef hide, to su Da. goveđe žile. Da. On ih obožava. Jesu $25, ali nam traje, boga mi. Prema mjesec dana. Mjesec dana, pa tako 3. I ovdje hrana isto za njih jako jeftina. Da li je za mačke ili za kuce. Ima sve i svašta. Jesu mu ovo bili kupili? Koje mi će? Da, kupili smo mu hranu ovu zato što mu nije nam preskočila nam ona i pretplata za onu hranu što mu kupujemo. Ali evo, hrana je 47, 52, 53, 18 kg hrane. 11, da, 18 kg hrane. I sad birate da li je za ono, A ima za zato što je papija. Ne, ja mislim da ili smo mi za- uzeli, ja sam uzeo sa jagnjetinom bre, ovo smo uzeli. Ovu zelenu, Lamb and rice, da, ovu tu smo uzeli. jagnjetinu. Sasvim okej. Ima ovdje svašta. Evo ti za njega. Marko, evo ga. Evo ga. Uz, Što mi kupiš? neću tebi, već Za kupim keru. Zusu. Za Zusu. Da, ovo je super.
Auć. $70. Pa Ja neće mislim- valjda da izgrize. Pa to ti kažem. Ovo mu za kennel, Pa da. unutra da mu stavim. I piše da je cooling i onako njemu uvek vruće. A? Šta misliš? Suzuki, huh? For Zeus, are you gonna take him? Look how puppy is. See? Hm? I Moraš nije Zeus. skupo, sad vidi da je sad jeftinije i Da, vidi, $26. kada vidite ovako ovu zvezdicu u Costcu na ceni, to znači da je ono poslednja cena i nema dalje. I to je poslednja ponuda i više neće biti. Tako da ovo su, ja mislim, super ugrabili. Ja mislim da je bilo 50 i nešto dolara prošli put. Da. Kad smo gledali, nismo mogli da nađemo Ako ova ovde, evo ti ova je 50, ali Dobro, da, ovo su kreveti. možda bi mi ova fitovala, ova je ogromna. Ogroman. Da, ali to se stvarno isplati nekad da promeniš. Evo vidiš što je dobar. Da, može uz... Mhm. I stvarno se isplati šta? Na 6 meseci i da ga ne pereš, čoveč. Pa da. Mislim, ima oni stvarno opciju super da se operu. Ja sam prala, ima i rajfešu se svi. Ali može traji godinu dana i da ga zamnežite nije žao. Uopšte. Ćemo da uzmemo jedno. Koje biće? Evo ih, ali velika kutija. Baš je velika kutija. Ovo su moje mama i baba. Šta se Ne znam radi? da smo mi dobili ovo nešto od preko, su bili ovi kolači, ali bila manja kutija, bila jedna velika ovako. I tu su držane igle, konci, sve što je trebalo tako. Kilo i $821, butter cookies. Amić, ima da plane. Pa šta je za to za nas? Zato sam ja Dobro, debela, ja nije- sam nije ovo da nešto nema. testo mesim. To su oni batteries. Uzeli smo dosta danas. Neka, Daj ovo samo. gledamo da deca gledaju što Što mi manje slatko da jedu i ovako su se ubucili, a to je tata kriv Ovo mi kad se su došli. sviđa, ovo bi volila da probam ne sad, ali ćemo da probamo drugim putem. Uvek ima limoncello biskviti. Kao limun kolačić. Volim ja. Ima svašta. Sad imamo problem. Evo, Nikolić mora da pokaže sad Biće. šta hoćeš. Šta smo prepustili, Mići? Nešto smo prošli, nismo mu... Ja mislim nismo da mu- znam. Šta? Juice box. Mm? Gde? Hajde. Ajde. Da, ona se inače pitao malo pre, jer smo vlogeri. Nije tu, Miću, juice box, tamo je dole. Pa stavi ga vamo, kaži Nešto je mu. video. Buddy, Uki, over here. Come here. It's over there? No? Ajde, reci mi gde da vozim, ajde. Where? Where, show me. Ajde. Ajde, you show me, I'm driving. Ko je boss u našoj kući? Ja. Uroš. Uroš. Uroš je gazda. Ja sam gazda, on je šef. U stvari, Da, ti nisam si ni ja gazda, gazda. on je šef. Ti si Šta? gazda, on je šef, a ja sam... You want this? Ice La tea. la la. Oh. Pa ne znam. $11. $11. Ajde. Drži. Ajde, boss. Čekaj, drži, hold, ajde. Hold. Ajde, hefe. Drži. Šta sad? To put it in there? Teško, a? Ovo je znizuje patike. Ništa. Vratio sam nas nazad. Idemo dalje. Treba nam... Idemo na zamrznuto tamo i... Nismo vam pokazali oko garderobe, bilo je jako puno ljudi, gužva je. Ja volim da kupim garderobu u Costcu. Idemo sad da kupimo samo što nam treba i... Zaboravila sam da uzem grašak. Mnogo je lep. Organik. $11. Ogromno je kes. 2,5 Uzmi organski kilograma. otpad. Ovo sam uzela već posljednjih 2-3 puta i meni je odličan. Odličan. Daj da uzmemo kafu.
Pa pitam da treba Pa kafa. treba kafa, ajde. Pa drži onda, kako me ovde gurneš da stojim? Nescafe. Inače ovu pijemo, lakše nam je. Da. Pre 3 nedelje, 4, bila je 11,99. Ne bre, pre 2 meseca. Da. Onda smo uzeli 3 kutije, smo uzeli jednu sam morala na posao. 2 smo imali, potrošili smo ih za 2 meseca. Ovo je lakše meni, to smo bar dok smo bili u Srbiji. Pa smo stavim kafu, šećer, uhvatim iz kuvala vodu, polijem do pola, vrelom izmutim i pola sipam hladno i odmah mogu instant, zašto se zove instant kapa. Instant možda piješ, a ne se pečeš, da duvaš. Pa poneseš i na posao. O moj ćale kad sukne vrelu. Inače košta u ovim drugim radnjama, sad je ovde Pokazat ću vam i u drugim radnjama 14,99, koliko u drugim košta. radnjama ćete vidjeti 17,99 su. Eto. Nije s ove strane, sve su krenuli, a još jedan marketinški Krenuli su. fori, sve su živo, u ovom redu je bilo mlečno, sad su sve izokretali da ti sad... I tamo gde nisi teo da prođeš, moraš da prođeš. Pa da. Evo ga ovaj jogurt. Koji mi će? Kefir? Ovaj što mi kupujemo, kefir, Da. da. Kefir, oni zovu ovde. To je jogurt, skoro $7 je, jedna od 2 litre. Inače, Olimpikova, koja je baš dobra, i ove nema zamerke za ovaj jogurt. Kao naš sličan, ali Olimpik je onako gušći. Kao ona ekstra kravica što je bila. On dođe oko, boga mi $11-12 dođe 2 litre, ovaj je 7. Da. I veoma je dobar. Što kaže, može se napraviti sirotinska gibanica od njega. Ja ne znam zašto, od kako smo došli, ja ne mogu da podnesem da jedem cheddar koje je naranđaste boje. Znači... Isto je koji ovo, samo što evo sad ćete pogledati. Inače kad se skine ovaj celofan, inače kad ogolite ovo, kad se skine ovaj celofan, evo da mu se bolje vidi, onda na njemu ostanu ove što su tamnije, žute, ostanu pleke. Znači tačno je ofarban sir, isti je sir. Znači evo kad pipriš ovdje iste je mozzarella, samo što je to ofarbano. Tako da ja ne verujem ni ovom što piše da je cheddar. Ovaj Midport, on je kao skroz i kao tvrđi je, verujem da je tvrđi od ove te plastične farbe. Je li imamo ulje? Ulje, boga mi trebalo bi da kupimo avokado. Ima čak ulje od kikirikije. Ulje od kikirikije, imate ulje od kukuruza. Znači to pretežno jedu Afrikanci. Hoćeš da uzmemo ovo, ali ovo mi je nešto veliko. Ono prošlo put što smo uzeli bilo je stakleno, ali tamo mi će. Da, bila je ona plaća. Ajde samo pogore uke. Kanola ulje je najjeftinije i najnezdravije. Ovde kažu da je zdravo, ali nije. Nema ga. Nema. Evo ovako, zašto moj Mića neće da jede ovaj majonez? Običan majonez. Jer ima kanola ulje. Ovde je sve kanola. Uljene repice. Da. Svaki ima čak i onaj Hellmann's, to ćemo vam pokazati jednom prilikom u radnju kad odemo. Ali ove kada znamo da smo kupili smo ga da je... Evo ingredients. Canola oil, liquid whole egg, rdd. Ima svašta. Kanola je prvo, ali ovde je prvo avokado. Avokado ulje i nema ništa drugo, sem avokado. Piše avokado ulje, frozen and powdered egg, yolks. E sad, posle ćemo vam ispričati kad budemo malo seli. Čisto da shvatite možda neke stvari. Mi jesmo došli u Kanadu, ali mi nismo u početku kupovali ni avokadovo ulje, ni avokadov majonez, ničo, ali tako? Da, išao sam u kinesku radnju koja je bila, TNT se zvala u Vancouveru. I tu je bilo meso, ovo ono kinesko, onako malo, da ne sad ti ljudi pogreše, ali ovako malo. I onda tu je bila i svinjska mast i ovo i onda su tako kupovali tu jeftinije.
Mada nismo loše hranili decu. Jeste bilo jeftinije sve, bilo je, neću da kažem nekvalitetno, ali To možemo da mi ispričamo jednom drugom prilikom, čisto da ne shvate ljudi da mi prosto ono kao ovde kupujemo, wow, i da je ovde, ne znam, kao mi nećemo da jedemo suncokretovo ulje sad, fuj. ne, nego je zdravije, zbog dece smo i prešli, zato što kad preračunate isplati se, mislim isto izaći. Evo ga ono avokado ulje, čekaj prođemo s ove strane. Ajde. Opet, around and around. Idemo u krug po Costco, jel mama je zaboravila, ja kažem jeste, ona kaže nije. Jeste, pa ti si ga uhvatio odmah, smo nisi Da, kapirao. jeste Virgin. Nego sam ti rekao da li ima ono manje, bilo je manje. Ne, u manje, staklenoj ovo je. flaši. Ovo je manje, to je to. Ajde, Ulje košta Pa da. 32 dolara. znači, ajme, Kako manje već. pa nemam pojma, istripovala sam. Grčka već je ovo. Da. Evo ga. Oro, Belly and Magnum, extra virgin olive oil, 1,5 litra košta 50 dolara. Je pakovana je. I čo, ćeš peanut butter Pa da, ili treba nam. ovaj almond butter? Treba nam Koliko je peanut almond? butter. Pusti almond. Almond je 10. A peanut, Sad ćemo da vidimo. hoćeš ti uzmi almond. Uzmi almond. Čekaj da vidimo koliko je, vratit ću se Evo. ja. Ti hoćeš i ja da guram i da ne znam šta hoćeš. Jao, za mene hvala. Šamponi se ovdje kupuju većim pakovanjima. I ja kupujem uglavnom ovaj i meni je on najbolji. Ja ne znam zašto, ja sam ga probala jednom, najjeftinije, znači 15 dolara i jedan ima litar. Znači 2 litra, 15 dolara, kanadski. Ovo je conditioner, balzam, ima i ovi drugi. Ovi kažu da su super, 25, Pantene je 15, ali je jedan. Ima Dove, 12, Head and Shoulders, 17, 18. Ali ja ne znam zašto. Meni je kosa super. Kad je operem škripi, lepo, čista. Ima sve i svašta. Ovo je interesantno. Šampon i kondišner, rozmarin. Sigurno sam da vredi. I ovo isto rozmarin. Scalp and hair ulje. Znači za temi kosu 35 dolara. Ima svašta. Mi ti gleda vitamine, si našla nešto? Šlinak, da ubiješ. Ja sam te uplačila. Treba mi magnezijum citrat, imam. Iz Kenije, citrat mi treba. Pa ako nema to, naći ćemo u nekom drugom mjestu. U ovim drugim većim čak. Još da ima samo taj. Ja ne vidim drugi. Da ja ti ovdje kod zamine imaš 3 vrste. Čekaj. C-E-D. Kao... To je to. Ovdje je po abecedi, uglavnom složeni. A, B, C, D. Da. Want to show me what you want? No, look. Over here. What do you want? Hmm? This is for mommy. One for daddy. And do you want ice cream? You want ice cream? Okay, which one? Vanilla. Yes, good job. Okay. Yeah, I have the money. Come here. You need to help me, bud. You want to help me? Okay, take that. Mama, čekaj. Ćeš da nam staviš, meni samo stavi senf. Što mi staviš senfa? Ću sobi ti sipam i sve pa nam molim te.
Ok. Hvala. $130 košta Executive, Gold Star 65 i Business 65. I imate Master karticu isto s kojom možete da koristite isto je Costco. Sada se mi smestimo. Help me. You wanna help, Daddy? Tomato sos, organic. Da podmučimo jaje. Da izvinete. Marko zna da slaže, Da. da se razumijemo. A niko neće da nauči. Samo bizonovo meso nismo stigli da kupimo juneće mleveno, Da, zato što je subota, nisu dovoljno. Šta je bilo? na šta je bilo? Da. Ajde opet. Da. Jebem ti auto. Ajde slaži ti. Da se zamenimo. Ajde. Za sustav, da bude meni samo ja dobro složio. Ne zanima me. Ja neću vaditi, tako da... Ovo ćemo na kraju. Ovo je više. Evo je šampon. Mleko. Mleko se uvijek više isplati da se kupio 4 litre nego 2 litre. Da, Sve što 4 je litre veće mleka, tako. da. Je uvijek jeftinije. Kefir. Znaš, samo Golica nije kabuba ono račun. Da, Golica. Eto, drugari, Maline su već gotove. nema veze. Sad dok stignem, odmah ćemo ih zalediti. Istopile se maline. Čini kad se krompir nije istopio, to je bitno. Nikoliću, ti ćeš ovo teško. Izvini. Da, ja ću. Ovo je kod Uroša. Možeš i toalet papir, možeš pored Uroša tamo na sedište sa strane. Evo, sad je koliko? 6 sati? 6 uveče, što se kaže. Evo, svi polako napuštaju. Da, ovdje inače imaju gume jeftino, to nisam, to ću sljedećom prilikom da vam prikažem kad ja budem išao da kupujem gume za crne pelne i crna kolica. Kad kupim gume, pa ću doći da vam prikažem, ima gume jeftino uvek povoljno ovdje u Costcu. I sa ugradnjom normalno, oni prodaju po strašno povoljnim cenama sa ugradnjom i ovdje je tire centar, garaže, onda vam oni zakažu, vi dođete, parkirate auto, ovdje odete u kupovinu, dok se vratite, gume su vam montirane i to je to. Imaju i stanicu za propan butan tamo, ali to mora da dođe čovjek da obsluži, mora da dođeš, da kažeš da dođe da ti treba. I čak se više, ja mislim da ima dugme. Da ih zoveš, da. Zoveš ih i onda oni dođu. Veoma je sve organizovano, šta znam. Nama ovo je pretežno. Nije da nam nedostaje Srbija, nedostaje nam uvek. Ali nekako uređeno, zna se red. Mada malo više sad, da ne ispada sam rasista, ali nisam. Nisi. Nisam, Ljudi odrastao sam postoje u samo Zemunu. dobri i loši. Tako je, odrastao sam u Zemunu i sa Romima i sa Nemcima i sa Hrvatima, Slovacima, sa svima, tako da što se toga tiče sam operisan od rasizma i od svega. Ali dolaze ljudi ovdje u Kanadu i onda se ponašaju isto kao kod kuće, na primjer.
vozači kad parkiraju kamione po jardi, kao ovde prolaze, uopšte ne gledaju muško, žensko, guraju kolica, nemaju uopšte obzira prema drugima. Lepo je kad se boriš, ali ne trebaš da gaziš preko drugih, malo je to glupo. Zato nekima od nas, kao što Batalaki iz Ontarija, vozač, sigurno i njega pratite. Laki truck driver and mechanic 77. Mi što idemo poštenije, što ne znamo da se guramo, da grizemo, da lomimo druge, nama treba malo duše. Da se snađemo, ali kad se snađemo, snađeni smo. Veoma. Ja mislim da Srbima nije nikad problem da se snađu bilo gde. Ja mislim gde god da nas baciš, mi ćemo da se snađemo, jer smo dokazani kao radnici. Evo ja gledam sva trojica nas tamo u firmi gde radimo. To kad ovatiš posao, mi ga završimo, ovi ostali, to nema veze da li ostane za drugu smenu ili bez veze ili kako je urađeno, kvalitet posla. Malo je to ono što mene malo izbacuje iz takta, ali eto, Kanada, demokratija. Drugari, ovo je bilo naše najuobičajeno. Uobičajeno na svake 2 nedelje. Uglavnom kupujemo te neke proizvode često. Če vratimo kulicu. I kao što rekao, uglavnom kupujemo svake 2 nedelje. Naprimjer, sledeće 2 nedelje neću kupiti prašak ili toalet papir. Ali ostale potrepštine uglavnom kupujemo po ovim manjim radnicama. Ja uglavnom znam šta u kojoj radnji kupujem, jer ovde kad imate kola morate da imate auto. Ne kažem da mora, ali je potrebno imati auto i onda sedneš u auto, odeš, kupiš u ovoj radnji šta ti treba. Ili, na primjer, mi volimo u Superstore-u da kupujemo taj neki kao sourdough, onaj hleb, Da. ne znam, kefir, ako ne dođem ovde, odem negde drugde, kupim kefir. Da, ima dobrih, ima pretežno jogurt, mi nismo znali, nama su objasnili prvo kad smo došli. Nismo znali šta je, onda smo pili taj neki buttermilk. Da. To je nešto kao jogurt, ono za vreme sankcija kad vam razredi keva s mlekom, pa pijete, Tako da, ništa, to je to, društvo. Gledamo se, zapratite, like, subscribe, zvonce, pa se gledamo. Ćao!